Jedino gde su nova lica, jedino gde su novi ljudi, to je na listi zato što volimo Beograd broj 1. Jedino su tu potpuno novi ljudi. Ljudi koji su se dokazali u svom poslu. Ljudi kojima nije potrebno nešto više, osim da to što znaju, to što umeju, to što su vredni, marljivi, to što vole da rade, da time dodatno pomogu Beogradu i Srbiji. I zato smo ih pozvali i hvala im što su zajedno sa nama. 30, 40, 50 godina. Neki ljudi su pre 100 godina metro u svetu izgradili. Mi nismo mogli. Danas imate obećanje ne samo od ovih ljudi sa liste zato što volimo Beograd, već od mene. Ja vam garantujem da ćemo da gradimo metro i da ćemo da izgradimo metro. Zato što volimo Beograd. Aleksandar Vučić.